I mogu da reći da se dobro snalazi, dobro si je pripremila. A to je u krvi, ne moram ja da još. Može malo bio sam, aha. Nije, nije. Ajmo bliže malo zbog mikrofona, to. Hvala vam. Dobroveče i dobrodošli na Ninin rođendan. Evo ja ću ovdje se postavim kao domaćin. Šta radite, ste dobro, ćete popijete nešto? Može, hvala. Uda, šta ćeš ti da piješ večeras? Nažalost, ništa da alkohola. Po što? Pije vino, alo, ej, vino pije. Nemo čašu, pa mogu čašu. Nemo da treba da naslov neodgovorna ne, trudnica pije. Ma ne, vidi, pišu svakako i da se najgore kad ne pijem vino. Tako trudnice da, svakako smeju da popiju čašu vina ili čašu piva, pogotovo tako. Ovo je moj doktor, slušajte. Tako da ja sam ovdje doktor ginekolog Miljković iz Brusa, ako niste znali, da. Evo ja sam tu. Ne, ozbiljno mogu da popijem možem čašu, sigurno, tako da sam čašu vina popila. Ipak, ovaj, pa sestra mi ne puni svaki dan 18 godina. Stres. Ja znam, ja se sjećam svog 18. i kako je to nešto prelepo, onako ulaziš sad u ozbiljan, ono kao ozbiljan život, nema više zezanja, tako da naravno da sam morala da nazvim u tu čast i nema šta, neće biti bebi ništa, beba je sigurno. Joj, mnogo se razlikuje. Ja kad se setim svog 18. baš je bio neorganizovan, prvo. Ovaj, uopšte mi se ne znači kako sam izgledala, fizički. Nije bilo Marka Miljkovića. Da, zbog njega, da, sve zbog njega. Kako? Jeste, da, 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 prelepa jedna haljina je bila, ali kad se setim sad, pošto naravno prošlo koliko godina, sigurno mi se drugačije sredila, ali naravno, to su sve lepe uspomene, bilo mi je lepo, bila sam sa svojim ljudima, tako da generalno, lepe, lepe uspomene. Davno je to bilo, Bože, kad koliko, pre koliko, pre 8 godina, ne. Nije to daleko, ako je 8 godina. 8 godina. Dobre, preostalo. Ne, 9, 27 ili sad. Ma, jesi se napila, to nam da. Kada? Pa za punoletstvo. Joj, znaš da nisam. Nisam, kaže ti, iskreno ti kažem, nešto mi je bilo, nešto mi je tu falilo, verovatno. I nisam se bila skroz opustila, sećam se toga, a i nisam baš ja toliko tad ni pila, iskreno da ti kažem. Ono, to je bilo sve, tad sam tek krenula baš da izlazim i tek sam ulazila u taj svijet, ajde kažem, klubova i slavila sam ga u klubu, tako da. Evo sad da prekrenimo od tih lepih tema, prvi put nam pokazuješ tvoj trudnični stomak. Da, moju bebicu malu. Bebicu, da. Da. Negde... Šta tvoju? Našu. Ja se pitam, ja se sećam onaj prvi put kada je bio i kako je to sve proteklo. Sad kada si Marku saopštila i to sve, kakva je euforija vladala u kući, kakva je bila emocija? Iskreno ti kažem, bit ću najiskrenije, nije vladala neka velika euforija zbog, nažalost, prošle situacije koja je bila, tad smo baš bili euforični, čak smo odmah tog dana okačili klip, sećate se, pa se desilo, žal što se desilo, ali smo ovaj put rekli da ćemo biti pametniji i da ćemo malo da sačekamo da prođe kao što smo sačekali ta 3 mjeseca, ne kaže se za džabe čeka se 3 mjeseca i onda smo, ja sam njemu saopštila tako što sam ga pozvala u WC da mu pokažem test i rekla sam mu onako, imali smo goste, imali smo goste, toga me pozvala ja sam mu rekla, da ok, trudna sam, bio si upravo, pošto ja mi on rekao da sam trudna. Ja sam joj rekao, trudna si, veruj mi, idi kupi test i da završimo više s tim. Da, ja sam bila ubeđena da nisam trudna. Znači, ja sam rekla, dobro, idem da kupi test, samo da mi mu pokazala da sam ja u pravu. Ja. Uopšte se nisam osjećala da sam trudna, on je bio ubeđen da sam trudna. Ja sam video, po njenom ponašanju sam osjetila. Da, i otišla sam, uradila sam test i bukvalno je odmah pokazalo i ja sam ga pozvala, rekla sam mu, naravno zagrlili, bili smo presrećni, ali smo rekli da ćemo ovaj put biti malo drugačije to sve odraditi, da ćemo sačuvati to za nas, dok ne budemo bili sigurni da je beba zdrava, da je sve kako treba i sad kad je sve kako treba, naravno, eto, i ovaj, objavili smo i sad možemo da budemo zaista srećni, onako skroz i mirni i spokojni, znamo da je sve kako treba i idemo do kraja. Sad. Znamo svi da će biti šta god da je neke živo i zdravo. Biće devojčica. Devojčica. Da, otkrili smo, ovaj, mi je otvarala kutiju, ima na mom profilu, ovaj, i eto da, druga devojčica dolazi. Da. E pa nećemo to još da otkrivamo. Pa dajte nam bar par ono, potencijalnih. Ali možemo da kažemo, na slovo L. Mija je na slovo M kao M Marko. A ovo je. Da nećeš ovo je kao na slovo L kao L Luna. Ne, nije Luna. Ali Luna, nema to nikakve veze, nego jednostavno nam se sviđa Mija i ta... Sviđa nam se to drugo ime, sasvim slučajno poslije kad smo skontali da je zapravo, su nam isti inicijali. Znači da. Mija Marko, Luna L, ova druga. Da, pazi, možete ispaviti. Da, za malo, za malo. Ove, ali
nećemo, ručno. ne zbog vas, nego nikome nismo, ni na nikome, našem kanalu da. Nismo još uvijek otkrili. Prosto čekamo, eto, stvarno ovaj put hoćemo malo da pripazimo, da nešto sačuvamo za nas. Da ne otkrivamo sve, budemo bili spremni, ono, objavit ćemo ime. Proteklih nekoliko godina mi sve vama sve damo na tacu. Sve izvolite, da. Ali Mija svesna da postaje svesna? Nije. Mija nije svesna, ali Mija zna da mama ima bebu u stomaku, jer kad god krene da skače po meni, mi joj govorimo, ima tu, mami je u stomaku beba i moraš da budeš da mađiš. I onda ona kaže, beba. Mazi, ljubi. I mazi, ljubi, eto tad je svesna, ali ovako da je svesna, ovako, mislim da je još uvek mala, da. Da. Kako protiče trudnoća? Rekla si da si imala neke mučnine, da si bleda, da nisi baš... E, bila sam, da, sad sam dobro, uvek taj prvi trimester trudnoće je jako naporan. E, nemojte da, moram da vam kažem, ja moram prekinem sad sve, ovako, znači ja imam ovdje ogrebotinu jednu. E, to se da nemoj da vam palje na pamet da pišete da je Luna iznabadala Marka i slične stvari. Nije, stavio sam... Ovi, isto uvek Luna najgora. Stavio sam Miju ovako i uhvatila me ovako noktima, nismo joj lepo isekli nokte i uhvatila me ovako i ogrebala me ovdje. Nemojte sad da pišete i recite vašim kolegama, nema smisla, stvarno, znači ono... Nije me Luna iznabadala, nego me Mija ogrebala. Dobro, rekao sam. Dobro da je Luna nabadala. No, ja moram da naglasim. To tako bilo, da znam. A mogo sam da dođem ovdje s puderom i ono kao, baš me briga. A ja kažem ovako, sve iskreno, otvoreno, da, imamo grebotinu ovdje, to je od Mije, nije od Lune i to je to. Dakle, termin oktobra, jel da? Jeste, da. Biće vaga. Simpatičan je kolega ovaj, vrlo. Trudim se. Vrlo, svaka čast i odličan si. Hvala. Srbija danas, pohvalit ću te urednicima. Imamo saradnju, hvala. Jeste, da. Da. Da, u oktobru je termin, kao što sam već rekla, prošao je taj prvi deo gdje je onako malo naporan, sad sam već dobro, tako da... Doći ćemo. 12. oktobar je termin kad je Gagijev rođendan. Da, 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 znam. I to je vrlo interesantno, znači baš taj dan je termin. A sad, pošto je to carski rez i mora nedjelju dana ranije, pošto je druga trudnoća u pitanju, sad da vas ja, pošto ja doktor ginekologije Miljković, da vas ja ne davim puno, ne otkrivaj sve. To će možda da se desi oko 5. oktobra. Ne moraš svaki detalj. Ko je srećni? Marko neko deluje srećni, ti Luna malo deluješ kao da imaš neku tremu. Pa nemam tremu, ne, nego prosto... Ili je Marko malo popio pa mu to dalo? Ne, nije to. Mislim da i treba, naravno. Ja pijem od 8 ujutru. Da, ne. Nema naslov tako da stajem. Ne, nije to, ne, zaista, nego ja prosto, znaš, ono, mene prošlo 4 mjeseca, da sam je pitao, kad sam tek saznala, pričala biti, aaa, a sad prosto prošlo me je i... mislim, prošla me euforija, sad sam samo onako srećna, svesna sam svega, čekam, hoću da bude naravno dobro, da bude sve u najboljem redu, to mi je onako najvažnije. I onda kad dođe beba, bit ću naravno presrećna. 18. rođendan Lunine sestre rođene se ne slavi svaki dan, dakle, Marko mora malo da popije, tako da se razumemo. Slažem se, naravno. Zdrav, prav čovjek. Ono, junak iz Brusa, mora malo da cugne. Šta si rekla? Evo, to je taj naš kraj. E, uzeli smo je, kupili smo je zajednički svi kola. Da. Još pre Fiću smo je kupili, kog je ona htjela, još pre, da. Mnogo ranije, nismo je danas kao doneli Fiću, nego ranije smo je kupili, ona je položila i dobila je vozačku i onda smo, eto, to nam je palo na pamet, svi zajedno da učestvujemo i tako smo doprinijeli onako novčano i eto, izabrala je, to je dobila auto koje ona želela i sad ima taj auto i želimo da je služi dugo, dugo. Generalno je treba auto, ona je ovako isto energična kao i Luna i stalno negde zuji tamo, ovamo, pa nas često i zove da... Kakav je Luna vozač? Da joj pomognemo. Da je povezemo negdje i slično, ovako kupimo auto i završena priča, pa se ti vozi do sutra. A koliko je teško danas graditi karijeru i kako to vam neće? Pa, u dobe, kad imaš dobru organizaciju, nije teško, naravno i pomoć, sada mi malo manje više s tom pomoći, nemamo baš sreće. Ali dobro, naš posao se svodi na naš život, tako da nam to ne pada toliko teško, jer mi snijemo ono što se zapravo i prikazuje u našoj kući i što radimo u našem životu stvarno. Tako da nema tu neke prevelike matematike i nije teško zbog toga. Sada je to neka kancelarija, nešto drugo, verovatno bi bilo teško, ali ovako... Tako je. A moramo od 8 do 4 da radimo, bilo bi teško, iskreno. Da. A ovako možemo sebi da organizujemo vreme i... Tako je, mi biramo. Da. Kako ste doživjeli tu priču oko razvoda? Pa, iskreno, nije da nismo, ono,
nije nam bilo sve jedno, naravno, da čitamo takve naslove o, o nama, kako se pišu i šta pričaju, tako da ono... A bilo je čudno što niste demantovali jako dugo? Pa... Od Luninog rođendana pa jedno dve nedelje skoro. Iskreno ti kažem, sad bih ti rekla onako prostački, ali neću. Ja sam zvao Marka, nije teo se javiti. A znaš koliko me briga više da demantujem? Da, zamislite. Ako bi počela da demantujem, počela bi onda odavno svašta nešto da demantujem i moj Instagram mi se svodio na demante, na storiju, koliko ih ima, tako da... Na šta bi se pretvorio naš... Stvarno, reći ću onako, baš me zabole da demantujem, a vi mislite što hoćete. A zašto ljudi pričaju o tome? Zašto su pričali o tome? Pa zato što on nije bio na mom rođendanu i od tad je se počelo, vidjeli su da on nije tu. To je jedan od naravno, odmah se stvara teorija. Kao što su vidjeli pre neki dan da nemam burmuna, pošto svi gledaju moj prst da li je tu burma slučajno da nije otišla negde. A gde je burma? Nema, skinula sam. Ja sam skinula, snimala sam TikTok kako znači, igram i vidjeli su da nema. Jel to znači i odmah je teorija da više nisam udata, a niko nije pomislio već kad sam trudna da možda će prsti uskoro da budu debeli. To sam se zezvala, bila sam imam, ostavila sam i Jeva sam je bila skinula, počelo toko da me boli ovde. Ovaj put sam na vreme skinula da kad budu krenuli da budu debeli, da da nemam smetnje, tako da... Zato sam bolje priče, bile su priče da li je to bila zaista trudnoća, da li je zaista bila bebe ili nije. I ti si to komentarisala isto. Kao, izvini, ono što pa mi... Pa kao u fazonu, da li je, si zaista izgubila bebu, da li je... E pa to mi je baš, izvini, onako degutantno da komentarišem, da iko može da pomisli da neko može tako nešto da izmisli. Radi bilo čega, kamoli marketinga, što se mene tiče, imala sam i previše marketinga u svom životu, i dobro i lošeg, i zaista ga nisam željna. Čak sam željna mira i onako baš mi prija kada nisam u jeku i u skandalima, tako da ne znam sa ono koja bi to, ima ljudi naravno, ali je, mi stvarno ne bi tako nešto ikada mogli da se igramo prvo sa Bogom i sa takvim stvarima, da se izmišljaju takve stvari sa takvom, to je jedna velika bol i da se neko igra s tim, to je baš onako po meni užasna stvar. Da. Pa šta se desilo za rođendan, pošto Marko nije bio tu, a nije... Pa nećemo to da otkrivamo, to smo već rekli da nema potrebe. Sprečen sam bio, to se desilo, da sam bio sprečen, nisam došao, ovde su slavili rođendan. Da, ovde smo bili. Žao mi je što nisam bio i to mogu da kažem, ali bio sam sprečen i nećemo sad da ulazimo mi da želimo da pričamo. U sitna crevca. Mi bi do sad već rekli da smo hteli da kažemo. Da, tako da, eto. Stvarno, mislim, ne mora uvijek da se pomiša na najgore, ne mora, da se desimo ne mora, najgore vidjelo. I ne mora, ne moraju, to moraju svi da shvate, ne moraju Marko i Luna da objave sve što gledaoci ili možda vi novinari ili Pera, Mika, Laza, X osoba želi da, da mi to prikažemo. Mi prikažemo ono, ono što, mi želimo. Što mi želimo. Mi više nismo u realitiju, tako da... Jednostavno, eto, ako vam se sviđa to, slobodno nas pratite, budite uz nas, podržavajte nas. Razumite to ili nemojte da razumite. Da, dođite na intervju, a ako, ako vam to ne odgovara, eto, mi možemo da kažemo... ono, laku noć i prijatno i doviđenja i, znaš, nismo mi vas terali, obraćam se i vama novinarima i našoj podršci, nismo mi vas terali da budete tu gde jeste, nego jednostavno, eto, vi ste osjetili da treba, vi imate verovatno neku korist, naša podrška ima neku korist, onako i lepo se osjećaju dok nas gledaju i slične stvari i ono, uživaju dok nas podržavaju i slične stvari, a nemojte da očekujete od nas, nismo objavili, ono, fabulozan video gde, ne znam, otkrivamo pol bebe kao što svi trenutno rade. Nismo, Mija je otvorila onaj balon, one balone otvorila onako u skromnoj nekoj laganoj atmosferi, nismo. Kad mi budemo osjetili da treba nešto da uradimo senzacionalno, da snimamo, mi ćemo to da uradimo. Kad ne uradimo, nema potrebe da se pravi panika, da se razvodimo i slične stvari, eto. Mi da se razvodimo, vi biste bili upućeni svakako. Tako je, znači ono... Koji si ti dala savjet Nini kao starija sestra, to si mi nju pitao. Neki životni savjet. Životni savjet da, ono što ja nisam bila kao, da budem mudra. Inače u svim svojim odlukama u životu, u svim. Apsolutno, dalo ljubavi, posla, svega, da budem mudra, da razmišlja mozgom, više mozgom i da bude ono što jeste, onako kako je ja volim i poznajem i sve ostalo i tu smo mi naravno kao njena podrška i porodica i šta god da treba da se uskoči, ono, pomogne, tu smo. Tako ona je rekla da bi volila da bude pevačica sad meni, da li bi je podržala u tome? Pa što da ne? Pa naravno da bi je podržala. Neka proba, evo ja ću ali da je pomogne. Ali ne bi volala, vidim po tvojoj reakciji. Pa ne bih volala zato što sam ja probala. Pa još uvijek ljudi misle da je to lako raditi, ja kad sam videla, kad sam obrnula krug nastupa... Evo ja ću prvi da je podržim, ako treba nešto tamo oko spota, znači, oko pesme. Eto, sa Zetom može, što da ne? A kada bi ti ona rekla, prelepo tipa, izgleda... ulazim u zadrugu,
Mislim, rekla je da ne bi, ali... Pa naravno da ne bi. Nije luda. Pa valjda je naučila nešto na mojim greškama, man. Pa neće dobro, ali ti si opet imala jako veliki uspjeh zahvaljujući realitiju. Pa dobro, imala sam uspjeh, ali opet sam imala... I ljubav sam svakako, svakako to sad gledam sa te strane. Šta je sve pre... Šta sam se pre toga dovoljala da prođem. Da. I dala sebe, onako... I šta sam sve radila i da se ne vraćamo treba na to. Pregaziti tu kanalizaciju i izaći kao pobednik. To uopšte nije lako. Da, nije toliko lako. Evo, dosta njih je prošlo to kap... tamo i dosta njih, ni ne znamo ko su. Tako da ne bih želela takav put i ja mislim da ona mnogo pametnije i mnogo više može od toga. Eto. Da nađe ona nekog Marka isto tamo. Naći će. Ima ona Marka. Ima, i baš se zove Marko iz Pančeva, evo, pozdrav za njega. Ima ona svog Marka, da. Ima, da. Dobar, dobar momak. Ćeš sigurno implementirati i naučiti svoje devojčice. U vaspitanju. Pa to da, mudrost je jako važna. I razmisliti dobro o svojim, o životu, postupcima. Neće uvek samo ono kao muva bez glave da udaraš u zid. I naravno, eto to da, naravno svakako iskrenost ono što mene čini, to želim da i one budu, ali samo dosta mudrošću. Da, samo da ne budu naivne, to je ono. Što se tiče te sestrinske ljubavi, da li je nekada neka znala da bude cinkaroš kod roditelja i tako? U smislu da je odrzao pa možda kad smo bile mlađe, Nina i ja, da, kad smo bile mlađe nismo se baš toliko slagale kao sada, nismo se svađale, ali ono što ono, jos, smaraš me mala sestra, ide za mnom. Ono će nešto da bude tu sa mnom, a ja sam ta bila u pubertetu, tada pa nešto, ali sad smo baš onako najbolje drugarice, sad je baš ono te godine su došle na svoje, tako da toga više. Sad zapravo jedna drugoj pričamo najviše i tajni čuvamo, tako da... Luna, za kaj mi reci, znam da si pesmu poslednju čuvala u Fioci nekoliko godina i da je tek skoro ugledala svetlo dana. Šta ima još toj Fioci? Šta si još da čuvala? E pa nema, što se tiče muzike nema ništa. Za sada. Sad, šta će biti nekad tamo, opet neću nikad da kažem nikad, kao što sam rekla onda pa je opet izašlo. Sad u mojoj Fioci se nalazi onako jedan... Stiže nam, eto, kažem, pojačanje, nešto lepo, nešto najlepše zapravo. Da. Eto, Mija će da ima sestru, imat ćemo još jednu ćerkicu, neki mir dok sam trudna, to baš želim, jer mi je to potrebno i to je to što se tiče moje Fioke. Dok Marko ne reši da kupi novi veći stan. Pa, Bože moj, što da ne. Super, ne. Razmišljamo o tome, nije nam u planu veći stan trenutno, ovo je sasvim dovoljno za četvoročlanu porodicu što imamo, ali... Bože moj, razmišljamo o nekoj bliže budućnosti da možda inkasiramo još jednu nekretninu, ne bi bilo loše. Tako da, eto, super pratite nas. Super nam je za sada, meni ništa ne fali u ovom stanu, stvarno, ima previše prostora. I lepo smo ga sredili po našoj meri, yes. Uživamo. I tamo, eto, pošto je soba tela Mina roze, sad stižeš jedna devočica, ne moramo naš ono pola plavo, pola roze. Da. Nego sve će biti, sve Mino može da nosi, koristi, tako da super. Ništa lepo. Čak i Mine stare stvari, što da ne. Da. Sve to mi čuvamo, da znate. Ništa nismo mi bacili, kao, znaš, kao, kupit ćemo opet, ne. Nosi Mino, pa to tako u krug. Tako je, nismo bahaćenja. Nema bahaćenja, da znate, dragi naši gledaoci i novinari.